Ovo će mesto biti poznato. Osjećam to. A to bi trebalo iskoristiti, Radonja. Visocanstvo, šta mi sad radimo? Da se malo odborimo. Pripremio sam jedan brod da krstarimo malo kroz Bosfor sa čerkeskim robinjicama. Tamo ćemo otkriti neko novo žarište, pa ćemo ga tulit zajedničkim snagama, pa ćemo se dogovarat, pa ćemo rješavat nagomilane probleme, Jildi. Hoćete li povući malo? Vidim da si okupio fino društvo, pa mi reci lepo o čemu se radi. Samo da znaš da se Jakovu i njegovima neće dopasti što se velike državne stvari rješavaju iza njihovih leđa. Ne berite brigu, svetli vožde, ovo je najtajniji sastanak državnog vrha. Kulin kapetan hoće sa svojim snagama da pređe Drinu, a ja predlažem da se mi lepo ukopamo pa da ga sačekamo na Mišaru. Zres fantastičan predlog. Monarhija je blizu, u slučaju nepovoljnosti lahko izpalite. Ne mogu da izmještam vojsku. I uopšte te igre sa oružjem, mislim, onako počelo su malo da mi se gade. Ne znam. Tetak. Možeš, Grujane, u toalet, možeš, u redu. Neću, bio sam malo pre. Ako tako mogu da kažem, meni se čini Mišarsko polje najbolja opcija. Ako je to tvoja ideja, Grujane, onda je izuzetno glupa. Vidim, Vlađo. Lepo ćemo ovako. Poslaćemo glasnika Kulinu kapetanu. Da se dogovorimo ko ljudi. Pa nema to. Ali vožde, to nije regularna vojska, to je Kulin kapetan. Nemojte da tripujete. On će glasnika na kolac nabiti. Dobro, onda ćemo poslati glasnika sultanu i da se žalimo da ovi krše primirje, jer moj Mlađo, mir nema alternativu. A dok se on vrati, nas više neće ni biti. Je li to neko prdnuo ili si ti nešto rekao, Grujo? Ma ja prdim te. Eržika, stamena, čorbu. Čorbica. Devojke, kašika uvek sa desne strane. Plodovi stora. Dobro. Zdaj, krkanje. Hvala. Što fino. Ima i karija, a? Odlično. Što je dobro? Čorbica je... Dajte, Dragiću, žvake. Što? Ajde, oba. Tetak. Tebe ću ja na dijetu, tetak. Težak je ko tuč. Sad udri. 3 puta Bog pomaže. To boli. Jebote, boli to. Joj. Erzika. Samena. Snošaj. A je ovo sunce ili vam jebem, šta je ovo? Sao! Kakvi su ovo? Kočili bez turskih glava?
Kako su ono đulat bez stopova, jeli? Pa teta, to je sve zbog onog poganog kamena tamo. Kamenik je sve inficirao, sram vas bilo. Da im damo 20 futuru, a? Da poveste pa se sutra iskale na Turcima. Ja bih volio kad bi oni sad nekako Ti krenuli... nemoj da sereš. Neću. Ima leka. Ima leka, svi još jednom da udare noćas glavom onaj kamen, pa će sve da bude kao što i bilo. Samo kad bi imao ko da naredi, to je... Ja šta? Predlagam. Tako je! Noćas, svi glavuđom u kamenčuku pa pravac, Mačva polje Mišarsko. Tako je! Bravo, tetak! Tetak, da politički objavimo. Tetak, možemo li to politički da objavimo, tetak? Jao, što me nešto glava zabole. Jo, najzad, palim ti se, Bože. Konačno naša Karađoka potreban jednom masaž. Treba masaža. Evo mi tamo do cateringa. Možemo i u Šmiljinu jasiti. Narode! Vojsko! Junaci! Noćas svako da udari jedan put u onaj kamen. Vožd obećava grandiozne posljedice. Hvala. Idemo u rat da se bijete. Neki ćete da poginete, ali neki ćemo i da se vratimo. A sad, marševskim korakom, na polje Mišarsko! Molim vas, čujte me svi! Polje Mišarsko, katastarska opština Šabac, zemljišno-knjiški uložak broj 2! Jebote ja. Tu serem ti se na jezik. Ajde, pravac Šabac! Kada glavom u kamen udaraš, s istinom se tvrdo sudaraš, instant mudrost tad te obuzme i čudni ludost nama oduzme. To nije znanje samo za mene, jer svim treba da se okamene, al kamen čini čudne promene, ludost i mudrost se zača za mene. Po noću mudrost traži i želi, naći će mudrost i kamen beli. To nije znanje samo za mene, jer svi treba da se okamene. Partner prvi red. To izgleda ovde. Podeli kart. Nisu numerisani. Pa jednako su nepismeni, ne veze. Tetak, ja sam odmah tu do tebe, tetak. Nije baš bezbedno, ali zato pogled odličan. Da neko ovi papci na balkonu. Nema vas, tetak. Podeli. Obožavam premijer. Na svima nama kamen leti, važno je samo da nas se setim. Do tada živeće naši ljudi, pa bili pametni ili ludi. To nije znanje samo za mene, jer svi treba da se okamene. Si treba, si treba, si treba, si treba da se okamene. Si treba, si treba, si treba, si treba, si treba, si treba, si treba da se okamene. Jer ovo nije znanje za mene, jer svi treba da se okamene. Držite gaće Srbi. Puške! Jala, Turci! Koje hude, potuko smo mi Turke. Ja. Samo
Nešto mi se javlja da to nije dovoljno. Udri danju, udri noću. Budi pametan, budi lud. Sve mu to nekako dođe na isto. Znam, tetak, nego greota za ovaj kamen gore. Moćna je to stvar, znaš, nešto mi se javljaju neke biznis ideje. Znaš, tetak, da mi noću dovedemo ove Evropljane pa ih izvedemo noću pred kamen. Joj, kakvih bi tu aranžmana moglo da se napravi, a? Nema Kenja, Grujo. Dobro, Ja sam vožd i bit će onako kako ja kažem. Mali, daj tobak. Žao mi je, tetak, žao. Ali da ga barem ostavimo potomstvo, možda oni budu pametniji od nas. Ili luđi, moj Grujane, ili luđi. Potomstvo i mi ćemo se snaći sa pameću kako imamo. To će nam biti dovoljno. Valjda. A ja predlažem da se mi lepo ukopamo pa da ga sačekamo na mišaru. Zares fantastičan predlog. Monarhija je blizu, v slučaju nepovoljnosti lahko izpalite. Ma ne, za mene ne mogu da izmještam vojsku. I uopšte te igre sa oružjem, mislim, onako počelo su malo da mi se gade. Ne znam. Tetak. Možeš, Grujane, u toalet, možeš, u redu. Neću, bio sam malo pre. Ako tako mogu da kažem, meni se čini Mišarsko polje najbolja opcija. Ako je to tvoja ideja, Grujane, onda je izuzetno glupa. Vidim, Lađo. Lepo ćemo ovako. Poslaćemo glasnika Kulinu kapetanu. Da se dogovorimo ko ljudi. Pa nema to. Ali Bože, to nije regularna vojska, to je Kulin kapetan. Nemojte da tripujete. On će glasnika na kolac nabiti. Dobro, onda ćemo poslati glasnika sultanu i da se žalimo da ovi krše primirje, jer moj Mlađo, mir nema alternativu. A dok se on vrati, nas više neće ni biti. Je li to neko prdnuo ili si ti nešto rekao, Grujo? Ma ja prdim te. Eržika, Stamena, čorbu. Čorbica. Devojke, kašika uvek sa desne strane. Plodovi stora. Dobro. Zdaj krkanje. Hvala. Oho, što fino. Ima i karija, a? Odlično. Što je dobro. Čorbic ti, Radonja.
Carstvo, šta mi sad radimo? Da se malo odborimo. Pripremio sam jedan brod da krstarimo malo kroz Bosfor sa čerkeskim robinjicama. Tamo ćemo otkriti neko novo žarište, pa ćemo ga tulit zajedničkim snagama, pa ćemo se dogovarat, pa ćemo rješavat nagomilane probleme, jel bi? Hoćete li povući malo? Vidim da si okupio fino društvo, pa mi reci lepo o čemu se radi. Samo da znaš da se Jakovu i njegovima neće dopasti što se velike državne stvari rješavaju iza njihovih leđa. Ne berite brigu, svetli vožde, ovo je najtajniji sastanak državnog vrha. Kulin kapetan hoće sa svojim snagama da pređe Drinu. Dajte, Dragiću, žvake. Što? Ajde, tetak, tebe ću ja na dijetu, tetak. Težak je ko tuč. Sad udri, 3 puta Bog pomaže. To boli. Jebote, boli to. Joj. Jezika. Samena. Snošaj. A je ovo sunce ili vam jebem, šta je ovo? Pao! Kakvi su ovo kočili bez turskih glava? Kakav su ono đurak bez stopava, jeli? Pa tetak, to je sve zbog onog poganog kamena tamo. Kamenik je sve inficirao, sram vas bilo. Da im damo 20 po turu, a? Da pobeste pa se sutra iskale na Turcima. Ja bih volio kad bi oni sad nekako krenuli... Ti mu ja sereš? Neću. Ima leka, svi još jednom da udare noćas glavom onaj kamen, pa će sve da bude kao što i bilo. Samo kad bi imao ko da naredi, to je... Ja šta? Tako je! Noćas, svi glavuđom u Kamenčuku pa pravac, Mačva polje Mišarsko. Tako je! Bravo, tetak! Tetak, da politički objavimo. Tetak, možemo li to politički da objavimo, tetak? Jao, što me nešto glava zabole. Jo, najzad palim ti se, Bože. Konačno naša Karadjuka potreban jednom masaž. Treba masaža. Evo mi tamo do cateringa. Možemo i u Smiljinu vratiti. Narode! Vojsko! Junaci! Noćas svako da udari jedan put u onaj kamen, vožd obećava grandiozne posljedice. Hvala. Idemo u rat da se bijete. Neki ćete da poginete, ali neki ćemo i da se vratimo. A sad, marševskim korakom, na polje Mišarsko! Molim vas, čujte me svi! Polje Mišarsko, katastarska opština Šabac, zemljišno-knjiški uložak broj 2! Jebote ja. Tu serem ti se na jezik. Ajde, pravac Šabac! Kada glavom u kamen udaraš, s istinom se tvrdom sudaraš, instant mudrost tad te obuzme i čudni ludost nama oduzme. To nije znanje.
Ovo će mesto biti poznato. Osjećam to. A to bi trebalo iskoristiti.